programima na televizijama. Evo, ja ću se uvek truditi, ne samo kao neko što voli pisanu reč i koji je studirao to što je studirao, zaista ima divnih ljudi. Vi ste mi rekli da ste dobili neku nagradu, jutro ste saznali za to pred dolazak u našu emisiju. Da, Zlato pero Knjaževac, poslali su mi pre sat vremena, bukvalno, da sam... To nije to slučajno, a s druge strane, rekli ste mi da posećujete pesničke večeri koje postoje u